Jao, divno. Uživala sam. Prvi put u životu da ovako nešto radim. Da. Ja sam sve vreme bila malo prepadnuta da ne ubijemo neko drvo, jer nikad nismo to radili. Međutim, sve su nam objasnili, vodili su nas kroz ceo proces i bilo je jednostavno i uživanje, stvarno. Prvo da pronađu neke akcije ovog tipa i da se priključe kad god mogu, a drugo i generalno se trude sami da malo što više provedu vremena u prirodi, jer mi se to svi zaboravimo iako se stalno podsjećamo na to. Izuzetno je čudno pre svega iskustvo. Mislila sam da sam proces znatno teži, međutim, zapravo vrlo je lagano i ovo bi trebalo uvrstiti definitivno u neku životnu rutinu. Bar jednom u životu svako treba da zasadi drvo. Da nađu neke ovako akcije, aktivacije i da im se ozbiljno priključe zato što će uživati i zato što će se osjetiti specijalno posebno kada tu jednu sadnicu budu zasadili, to obećavam.